Mislim, 20 godina je naučio. 30. Lepo je to kada predstavnik vladajuće stranke koji je 20 godina, 30 godina, koliko godina, gospodine Arsiću, državni funkcioner na državnim platama i ostalim varijantama, nama drži ovde lekcije o radu, učenju, zanimanjima i ne znam čemu drugom. I zanatu posebno. Dakle, ja mogu da razumem da se vama ne sviđa ekonomska politika Dveri. Vi ste taoci neoliberalnog ekonomskog koncepta. Vi znate samo ono što vas je Dinkić naučio. Vi ne znate ništa drugo. Da Srpska napredna stranka zna šta drugo, ona bi za ovih 5 godina uradila nešto drugo od onoga što je Dinkić radio. Dakle, ja ne vidim zašto se vi ljutite. Jeste vi Dinkićevci ili niste? Ako niste Dinkićevci, ustanite i recite, mi nismo Dinkićevci, mi se zalažemo za drugačiju ekonomsku politiku i da konačno saznamo koja je vaša ekonomska politika. Pustite vi Dveri da mi učimo, da mi radimo, da mi napredujemo, to se nesumnjivo dešava, to već vide građani Srbije, to sve ide kako treba, ide u odličnom pravcu, ne brinite vi za to. Vi brinite za to što ste vi na vlasti. I mislim da smo mi vrlo precizno rekli da najrazličitijim državnim merama, kakva je i Komisija za hartije vrednosti kao regulatorno telo na tržištu kapitala, ograničit ćemo monopol stranih firmi u Srbiji. Nećemo im dozvoliti da kupuju šta hoće i kako hoće po Srbiji. Da, nećemo im dozvoliti. Da, nećemo im dozvoliti. Ja treba kažem još jednom. Da, nećemo im dozvoliti. Jer to nije u našem domaćem ekonomskom interesu. Radit ćemo samo ono što je u srpskom domaćem ekonomskom interesu. Koji je naš mogao da kupi nešto u Hrvatskoj? Koji je naš privrednik mogao da kupi nešto u Hrvatskoj? Važe li tamo te vaše univerzalne deklaracije Ujedinjenih nacija? Pa naravno da ne važe, jer Hrvati štite svoje domaće ekonomske interese. Hvala, hvala.